Pirotsko veće, gospodine Ćiriću, naravno, vi ste na čelu samostalnog sindikata, je često ukazivalo na težak socijalno-materijalni položaj radnika, na jako niske plate i na to da poslodavci u većini slučajeva krše određene odredbe, ako se ne varam, stav 3, član 111 Zakona o radu, gde se isplaćuje minimalna zarada. Ovoga puta, sa sednice veća okruga, potekla je inicijativa da se prema samostalnom sindikatu Republike, da se zaista ovom problemu i položaju radnika povede računa. Pa evo da čujemo konkretno više detalja o tome i šta ste vi konkretno zatražili, odnosno zaključili na sednici veća. Kao što ste i rekli, Veće Saveza samostalnih sindikata Srbije za opštine Pirot, Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad na sednici održanoj 29. juna ove godine ocenilo je da je materijalno-socijalni položaj zaposlenih u Pirotskom okrugu više nego katastrofalan, posebno u opštinama Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad, jer su njihove prosečne zarade, kao što znate, ispod 30.000 dinara, a minimalna potrošačka korpa je blizu 35.000 dinara. Jedan od razloga za ovako loše materijalno stanje zaposlenih u našem okrugu je svakako i niska minimalna cena rada koja se od 2015. od januara meseca, znači više od 20 meseci, nije povećavala. Zato je Veće Saveza samostalnih sindikata za opštine Pirot, Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad prema Savezu sindikata uputilo zahtev da se nastavi sa pregovorima, odnosno da se intenziviraju aktivnosti i nastavi sa pregovorima oko povećanja minimalne cene rada, s obzirom da većina poslodavaca isplaćuje zarade u visini minimalne zarade, suprotno stavu 3 član 111 Zakona o radu. Naime, ovim članom i stavom 3 predviđeno je da se opštim aktom predvide uslovi i načini pod kojima se i kada može isplaćivati minimalna zarada. Poslodavci to ne poštuju, neki posluju i pozitivno, a isplaćuju minimalne zarade. Znamo kakva je situacija ne samo u našoj opštini, to je svuda, daje se na ruke, a onda se doprinosi plaćaju na najnižoj osnovici, gde opet najveći gubitnici su zaposleni. Nastavak započetih pregovora tek nakon formiranja nove vlade, navodno ova vlada je tehnička, za nas u Veću je neprihvatljiv. Veće smatra da vlada normalno funkcioniše, da radi punim kapacitetom, a samo je tehnička kada su u pitanju prava i zaštita materijalno-socijalnog položaja zaposlenih. Vi ste zaključke Veća uputili svim instancama samostalnog sindikata, počeo od predsednika, sekretara, podpredsednika, članova Veća i tako dalje. Verujem da očekujete uskoro i odgovor od njih. Da se ovi zahtevi ili zaključci Veća ne bi našli u fioci predsednika Saveza samostalnih sindikata Srbije, Veće je odlučilo da se ovaj dopis uputi i sekretaru Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije, potpredsednicima sindikata Srbije i svim ostalim članovima predsedništva Saveza samostalnih sindikata Srbije. Ja sam sa nekim članovima predsedništva i lično obavio razgovore. Očekujem da na prvoj narednoj sednici predsedništva naša inicijativa bude razmatrana i da će Savez samostalnih sindikata Srbije imati sluha za sve ove probleme sa kojima se suočavaju zaposleni i da će napokon minimalna cena rada bar za neki procenat biti povećana. Ono što je takođe važno, vi ste insistirali da taj disparitet između realne zarade, odnosno minimalne potrošačke korpe i zarade radnika, kako bi se smanjio, da ide po automatizmu korekcija minimalne cene rada i onda tu ne bi bilo tako visokog dispariteta. Upravo tako, svedoci smo da socijalno-ekonomski savet koji je po zakonu o radu ovlašćen da pregovara i donosi odluku o minimalnoj ceni rada nije funkcionisao onako kako mi u Savezu samostalnih sindikata, bar naše opštine, smatramo, jer nikad nije postignut konsenzus kada je u pitanju visina minimalne cene rada po satu i uvek je u skladu sa zakonom vlada donosila odluku
kolika će biti minimalna cena rada, bez ikakvog obrazloženja zbog čega je određena ta minimalna cena rada. Zbog toga smo mi i na prethodnoj sednici Veća Saveza sindikata za ove naše opštine uputili inicijativu prema Savezu samostalnih sindikata Srbije za izmenu člana 112 Zakona o radu, gde bi se minimalna cena rada po satu određivala po automatizmu u zavisnosti od minimalne potrošačke korpe, i to tako što bi u ovoj godini minimalna cena rada po satu trebala da iznosi 70% od minimalne potrošačke korpe, što bi značilo da od jula meseca bi minimalna cena rada po satu trebala da bude 140 dinara po satu, koliko je i Savez samostalnih sindikata pre izbora tražio i zahtevao od Vlade Republike Srbije, odnosno uputio inicijativu prema Socijalno-ekonomskom savjetu. Zašto se tu stalo, ja ne znam, ali zato smo mi posetili Savez samostalnih sindikata da treba da nastavi sa pregovorima. Sledeće godine 80% od minimalne potrošačke korpe, 2018. 90% i u 2019. da minimalna cena rada bude u visini minimalne potrošačke korpe. Ako je minimalna potrošačka korpa 35.000 dinara, 35.000 i minimalna cena rada, jer samo na taj način možemo da pratimo sve troškove koji na neki način utiču na materno-socijalni položaj zaposlenih.